Evo jedno domaćinstvo na broju 53. Nema nikoga, ali snimit ćemo. Uredno, sređeno. Nema koka. Evo da vidimo ko ima na broju 54. Pobiže. Dobar dan. Sad ćemo gospodine, kuvaj. Evo, još ih ima. Na didovini. Tu je i tacna. Jesu keksi domaći? Kućna radinost. Uštipke ništa, ne pečeš? Da pečem. Sad će prisnac. Velika potražnja naša. Evo, rodile su i šljive. Med ga ne ide, ali šljive ovu godinu ima ih. I sad idemo na broj 55. Evo, tu se renovira. Tu je komin. I ovdje se radi fasada. Su radovi još u tijeku.